Dobrodošli u emisiju Životne priče. Današnju emisiju posvećujemo Vukašinu Tomiću. Sumoran dan, kišovit i težak. A takav je bio i 13. marta 2022. godine. Vukašin nije ni slutio kako će baš sa ovoga mesta, sa Brankovog mosta, otići daleko od svoje porodice. Šta se desilo tog kobnog dana, ispričat će nam majka koja je neutešna i kojoj je svaki dan kao godina. Ovo je životna priča Dejane Tomić, koja je smogla snage da govori o svom sinu jedincu. Životne priče. Mi potičemo iz male opštine Žagubica, nerazvijene, inače prelepe, pripadamo Homoljskim planinama. Nemamo bolnicu bližu. Vukašin je rođen u Požarevcu 18. februara 1996. godine. Rodilo se sve na svetu, nama, meni, celoj familiji. Bio je dugo željeno dete, bio je prelep, imao je crnu kosicu, ljubičasto plave oči. Tako dok su me sretali kad je porastao i svi koji su dolazili da ga vide, oni su govorili kakve oči ima. Imao je krupne oči, ne znam na koga, ljubičasto plave, bio je prelep, bio je predobra beba. Samo ga spustimo, spava, bez ljuljanja, bez ičega, miran, tih, takav je bio posle u životu. Detinjstvo, pa imao je lepo detinjstvo. Bio je voljen, bio je dobro dete, slabo je jeo, onda sestra da ga spase, da se ja ne svađam sa njim, pošto imam i ćerku, ja se okrenem, ona istanjira, pokupi sve, da se ja ne, da ga ne grdim. Bio je zdravo dete. Nikakvih problema nismo imali. Lepo su rasli. Interesantno je to, uvek pomenem, zato što je to kasnije njega pratilo u životu. Kao mali je pokazao talenat. Meni je i ćerka naučila jezik. Nemački i engleski. Znači, oni su, u kući su se gledao satelitska antena. I onda je on kao mali sa 3 godine pričao nemački. Kasnije pomagao je, iako je imao srednju školu, pomagao je svima, i što se tiče engleskog jezika i nemačkog. Kasnije je otišao i da radi u Nemačkoj. Pričao je, pisao je, samouk. Ćerka je završila školu, udala se i radi u seoskom vrtiću. Ona je ostala tamo. A Vukašin je tražio je sebe. Znači, kao dete on je rastao, nije voleo fudbal, nije pokazivao interesovanje nešto mnogo. Kao dečaci, ono, otac je voleo, recimo njegov tata je voleo automobile, preprodavao, bavio se time, onda sve marke je poznavao. Ali nije pokazivao neko interesovanje ni kasnije. Imao je neki svoj svet, birao je društvo, predobar je bio, bio je tih, povučen. Mi smo njega naučili šta je to dobrota, šta je strpljenje, šta je razumevanje. On nije dozvoljavao, recimo, evo kao dete, bio je mali, možda još nije ni krenuo u školu. I sad se ja nešto raspravljam s Jovanom, ona ne može neki zadatak da razume. I ja sam takva, ne mogu u miru, nego krećem se po kući i pričam i objašnjavam. Recimo, a on skoči i eto da objasni šta je valjak. Samo da se ja ne svađam, da ne podignem ton. Da nema rasprave. Voleo je da oko sebe bude sve lepo. I bio je ljubav. Harmonija. Kad je odrastao i sad se mi nešto raspravljamo, naravno, uvek ima razlog zbog čega život je život. On je govorio šta vam je, bit će svega polako, čekajte da izbrojimo do 10. Jednostavno,
dečak koji nikad nije povisio ton. Onda za Beograd ste otišli, je li tako? Tako. Ja 10 godina živim ovde. On je živeo sa mnom. I onda je tražio se. On je kad je došao u Beogradu, posle srednje škole, završio je u Kostolcu tehničku školu. Posle srednje škole Vukašin traži sebe i želi odmah da radi, da ima svoj dinar. I do tada je radio nešto kao tinejdžer. Recimo, da želeo je sam sebi da kupi, ne znam, Martinke ili da sakupi, da doda meni. Jednostavno imao je neke vrline posebne, bio je skroman, nikada nije bio agresivan, ja to i hoću, bahat. Dajte. Ne, nikada. Radio je prvo po srednje škole u mlekari. Posle toga je radio je baš svoj posao, volontirao na tehničkom pregledu u Petrovcu na Mlavi. Posle toga dolazimo ovde da živimo. Ja nalazim dobar stalni posao. On se još uvek traži, radio je, bio je obezbeđenje. Onda je jednostavno je rekao, mama, neću da budem ovde, želim da odem, da iskoristim znanje nemačkog jezika, da zaradim više para. I ode za Nemačku. Školski drug iz Kostolca je u nekom hotelu bio kuvar. Snašao se i tamo on njemu pošalje poruku, verovatno, čuli su se. I Vukašin ode tamo i snašao se. Potpisao je ugovor. 2025. nažalost, on je trebao da dobije papire. Zahvaljujući znanju nemačkog jezika, njega u tom hotelu postave da bude konobar. I išao je u školu uporedo sa tim. Imao je smeštaj, sve lepo se snašao. Međutim, posle nekog vremena Vukašin vidim da je nostalgičan, često zove, tužan je. Kao da jednostavno razočarao se, jednostavno nije se našao tu. Onda se vraća i nalazi posao u centru grada. Ja mislim da ima veze sa ovim kriptovalutama. Lepo se snašao, imao je onako baš u početku stabilnu platu, onda neki bonus, bio je srećan, pun sebe. Počeo je, brinuo je o toj našoj maloj porodici, smo ja i on sami živeli. Ostavljao novac kod primi, u kući, uvijek je pitao mama koliko ti treba, ja sam predivan je bio, išao je u kupovinu. Sreće devojku jednu, mislim da je bila iz Pazove, bude sa njom kratko, nešto nije mu se legla. I, mislim, možda je on njoj, to dođe do raskida. I prebaci se, firma se zove Koloseum, na Novom Beogradu, u ulici Milutina Milankovića. Ja i dan danas čuvam poruku koju mi je poslala, evo, zahvaljujem javno Sandri, njegovoj koleginici, možda će nekada da me gleda. I zahvaljujem njegovoj firmi, mnogo mi je pomogla direktoru Aleksandru kada se desilo. Životne priče. Je imao, 12. marta imao slobodan dan. Ustao je rano, rekao mi je da će se imao obaveze u gradu da produži dozvolu. Primio je platu veliku. Za 3 mjeseca je napredovao. Tim lider je postao. Imao je pristojnu platu, bio je presrećan, ali nije bio obražen. I rekao je, majka, idem da produžim dozvolu, idem do grada, a večeras ću ići, jer su oni uvek jednom kod kolege Petra. Ići će da se druže. Ja sam radila drugu smenu, dolazim iz druge smene. Kada je tako nekad odlazio, uvek mi se javljao. Ili porukom, mama, dolazim taksijem, mama, izvuci ključ. Majka, evo me čekam 18-icu. Ili
dolazi me ili spavaću kod druga, kod drugarice. Nikada se nisam zabrinula, nikada problem sa njim nisam imala. Meni se on te večeri ne javlja po prvi put. Ali čuli smo se popodne 12. kad sam ja imala pauzu, on je rekao idem kod Petra, majka, sutra dolazi Anđela, a 14. sam ja trebala da odem na odmor u selo. I to nam je bio dogovor i nisam se ja uopšte zabrinula što se on nije javio. Punoletan, 26 godina, zauvek, nažalost, ima. On se ne javlja, ja ga zovem, posle 12, zvoni telefon, on se ne javlja. Ja sam pomislila sam, u gužvi je, smeta mi tako, suvišno je, šta sad, kakva je, nema potrebe za panikom. Zašto mora da se javi odmah mami? Kada sam ga zvala, mislim da sam zadremala, onda sam ga pozvala i sad u telefonu čuvam poslednji taj poziv, ali nisam sigurna da li je to bilo posle 1, 15 do 1, eto, nisam sigurna. Telefon je bio isključen. Zašto to naglašavam? Naglašavam zbog nesreće. Ustajem ujutru, on nije došao. Nije me uhvatila panika, očekujem ga. Uvek je dolazio i ako spava negde rano. Mene zove njegova devojka, Anđela. Zapravo, poslala mi je prvo poruku. Mama, da li on spava? Poruka je bila takvog sastava da ja nisam dvosmislena. Mama, on spava. Zvala me mama u šali jer je on nju verio. Želeo je da je oženi u avgustu. Da, njegova devojka, ali tako, da. Druge godine. Ona meni napiše takvu poruku i ja sam u tom momentu mislila, mama, on spava, htela je da kaže, možda je preko noći otišao s nekim drugom kod nje, pa da dođu zajedno, jer je on u nedelju slobodan, a ona dolazi kod njega. Mislim da su bili godinu i nešto zajedno. Meni tog momenta nikakav strah ja ne osjećam. Zašto je ona meni to tako kasnije mi je rekla kad je došla? Ona je ujutru, gledajući jutarnji program, ne znam na kom kanalu, pročitala mladić, 26 godina, odvežen u urgentni centar, stradao je na Brankovom mostu kao pešak, tako nešto piše u VT. I verovatno... Vukašin Tomić. Tako je, Vukašin Tomić. Šta ste pomislili u tom trenutku? Ja to nisam pročitala. Ona mi je to rekla tek popodne kad sam saznala što se desilo. A od koga ste saznali? Je bolnica zvala ili policija? Niko ne zove. Ja sam tek možda malo pre ovog vremena sada, pre dve godine, znači oko pola četiri, otišla u glavnu policijsku stanicu u Beogradu. 29. novembar, tako je. Kolege su ga tražili. Znači, oni su se družili uveče. On je svirao gitaru, voleo je muziku, voleo je rock. I tada je bila neka žurka. On je otišao, znači, to veče, 12. uveče, kod Petra kolege i kod njegove devojke. Petar nije mogao da ide sa njim. On se razdvaja od Petra, seda u taksi i odlazi na Splavu Zapa. Nesreća se, Vukašin, verovatno kada se to završilo, ta svirka, posle 12 sati, Vukašin se nalazi na Brankovom mostu, pretrčava stranu, znači širine 9,5 metara, pravac Zeleni venac Novi Beograd, pretrčava, stigne tu negde kod 7. stuba, kako su mi rekli u policiji, Vukašina je udario taksi. Vidite, zašto sam naglasila da mu je bio telefon isključen. Vukašin nije imao, ako je baterija se ispraznila, nije mogao da zove taksi. Iskaz Aleksandra Š, vozača taksi, Gold taksija, je sledeći. Video sam pola tela, desnu ruku kako maše i crnu kapu. Zar to njegovo, taj njegov iskaz je po meni pola
priznanja. Znači, on nije gledao ispred sebe. On je video pola tela. Kada mi vidimo pola tela? Kada naglo podignemo glavu kad vozimo, tako? Da. U blizini. Da je gledao ispred sebe, on bi video siluetu u celoj dužini. On je, eto, životom je platio tu svoju... On je prelazio u stvari Branko Most. Tako je. I stao je gde je barijera, ali prelazio je popreko, ne po dužini. Tako je. To moramo da kažemo. On je prešao i teo je, tako je. To je na drugu stranu da pređe. Tako je. On je i video je taksi prevoz. U daljini, verovatno. Sve dok Aleksa M. je, koji se vozio u taksi u momentu nesreće, pozvao hitnu pomoć. Vukašin ostaje na asfaltu u besvesnom stanju, a vozač je naveo da, kad mu je prišao, da je još disao. Davao je znake života. Dolazi hitna pomoć, reanimirali su ga, odvoze ga u urgentni centar, tamo ga ponovo reanimiraju i odmah zbog povređene glavne aorte i izliva krvi u celom telu, i izlivanja krvi u srčanoj maramici, operišu ga odmah. Posle operacije bio stabilan, ali ja tek u pola četiri, oko 4 sata, 13. popodne pre 2 godine, saznajem gde mi je dete. Tražimo ga, nedostupan, kolega Petar njegov, teto, ajmo da objavimo sliku, teto, tražio sam ga pored Save, nema ga, teto, šta ćemo raditi, bio je uz mene, on i njegova devojka Sanja, hvala im. Draga deco, volim vas i ljubim, ako ikada ovo pogledate i čujete, hvala vam na podršci, na svemu, u tom momentu najteže. Išli smo u urgentni centar, odlazimo gore ispred čoka A, tamo su u najtežem stanju. Izlazi dežurna anesteziolog, doktorka, i ja kažem, kako je Vukašin, šta se desilo? Vukašin je u veoma teškom stanju, dobio je povrede opasne po život. Vidjet ćemo kako će proći noć, očekujte i najgore. Ja kažem, to ne, mislim, ja, verujte, to kad se desi, to ne dopire, vi bežite od neke, od stvarnosti. Ja sve onako zamišljam, iako je rekla da je u komi, da ne daje znakove života, ja zamišljam kako je bio još neko u komi, pa se probudio, tražio da jede odmah palačinke, lubenicu, mislim, čula sam. I tako sam se nadala, međutim, od tog udarca tako jakog, a vozio je 50 taksista. Vukašin ostaje u komi u urgentnom centru od 13. marta do 19. aprila. 22. marta na Mladenice Vukašin otvara samo oči. Ja sam mu bila jednom. Dva puta pre toga pustila me je ta doktorka kada su bila dežurstva. Držala sam ga za ruku, pričala sam mu, pojavila se suza i kada sam mu dirala, kažu kad se po glavi dodiruju ko je u komi, oni to najbrže osete, ako osete negde daleko. On je drugi put, prvi put ništa, samo spavao, ja sam mu pričala da će sve biti u redu, da ništa nije kriv, da smo svi uz njega i kolege i da ga svi pozdravljaju i da mu je došla devojka i tata je tu i cela familija, da će biti sve. Samo da se, govorila sam mu, spavaj, sine, naspavaj se koliko si umoran, a onda se, molim te, probudi. Sve je moglo da se desi, samo to ne. I onda je 22. otvorio oči. 30. marta Vukašin mrda samo levu ruku. Ne daje, ne reaguje na nikakve nadražaje, kako se to kaže. Da. Ne reaguje na dodire. Ne reaguje na dodire. Gornji ekstremiteti malo nešto reaguje, donji nikako.
On je imao i povredu sedmog pršljena. Nema šta nije slomljeno. I nema, kako, udarin je i tako živeo je kao... Znate ono kad udarite kuće pa niti živo niti mrtvo ostane na putu. E tako je moj sin. Udaren od strane Aleksandra... Verovatno što nije gledao ispred sebe, jer je Brankov most vidljiv, rasveta, bilo, kolovoz je bio suv, rasveta postoji. Nijednu operaciju mu nisu radili, ostao je u tom, u toj nekoj budnoj komi, vigilnoj. Nije pričao, nije jeo na usta, nije pio vodu, na sistemima je živeo. Gubio je na kilaži, naravno, posle svih tih povreda. Propadao je, a prvi put kad sam bila, bio je prelep, kao da spava. 19. aprila meni dežurna kaže, doktor, kada je transportovan u Zemunskoj bolnici. Ja pitam da li mogu ja da ga vidim, bar da, u hodniku, da ga sačekam, da vidim kako izgleda njegovo stanje. Da možete, tako to, ni u koliko sati, ništa. Uzimam taksi, odlazim ispred Zemunske bolnice, čekam sama i trčim na informacije i pitam da li je stigao, sve sam, mislim, da li je dovežen iz urgentnog centra pacijent Tomić Vukašin. Te oni, da je gospođa tamo ljubazno kaže nije, ja čekam, dolazi jedan sanitet, nije on. Dolazi drugi, nije on. Treći, četvrti, nije on. U jednom momentu se otvaraju zadnja vrata na krevetu. On je sićušan, on je toliko propao i samo je ovako levu ruku mrdao, kao da je tražio da se uhvati. Ko zna u toj komi koji deo i šta je on, to je mozak je čudo. Da li se on plašio, da li on... Meni je bilo dovoljno samo da je živ. Bila sam ja svesna. Niko mi nikada od doktora nije hteo. Kad sam pitala kakvo je njegovo stanje, kakvo je stanje mozga, da li je kičma, da li ja mogu da dođem, da mi neko kaže šta ću dalje, šta da radim. Ne. Samo kažu, isto će vam sve reći, stabilan je. To je toliko. Meni doktor tada kaže u Zemunskoj bolnici da očekujem najgore. Ja na to ustanem i kažem, a može da bude najbolje. Odlazim kod Vukašinova kreveta, mislim tog pokretnog kreveta. Nisu me pustili gore, sve zbog korone, ali su me, to mi je ostalo, taj utisak imam najjači. Tad sam videla svoje dete poslednji put. Hvala, ja ne znam ko je medicinski brat i sestra bila. Hvala im, oni su meni tada rekli, dobro, mi ćemo se sada pomeriti, ostanite koliko želite sa njim. On je mene bio i uznemiren dole kada smo bili na prijemu. I ja ga držim, kažem njemu, Vuki, stegni me za ruku ako znaš da sam ja tvoja majka. Stegu. Vuki, pozdravlja te Anđela, ali ti znaš ko je Anđela? Tvoja verenica. On je meni raširio prste, ja stavim ruku, on je mene ovako stegao. Znači, on je mene razumeo. Onda, uhvati me ovako iz čiste mira, držala sam ruku tako na njego, naravno, mazila ga, kao i svaka majka, usta vodom i to. On je mene uhvatio ovako i moju ruku doneo do kuka njegovog i podizao čarša. Da li je hteo da pita šta se desilo? Da li je verovatno možda u toj levoj strani bila mu je noga teška, atrofirali mišići, jer je već ležao dugo. Možda je hteo da je podigne, a ne može. Možda ga je možda ga i bolelo. Bolelo, jeste. Ja sam ugovorila da će proći, da to ništa neće da boli. Onda sam mu rekla, ja i ti idemo na rehabilitaciju. I doći će svi koji te vole i koga ti želiš, i tata, i Anđela. Da li vi verujete, Gorane, da je on tog momenta oči ovako raširio i leva strana, znači imao je moždani udar, verovatno, da, desna strana mu je bila oduzeta, a leva se izlila, valjda tako to ide. On je nakrivio obraz u osmeh. To je takav, meni je to, jako mi je žao što sam mu rekla, dolazim sutra, ne razumem doktore.
nemaju empatiju, ne, kao da ne stave se u situaciju, ja znam da je to posao, kao što ja radim svoj posao, njima je to, ali mislim da kad radite sa takvim osjetljivim pacijenti, stvarima, da, i žao mi je što mi niko nije rekao gubi se, izgubit ćete ga, dođite, mogli su da me obuku u neki skafander, da ja samo oči i dodir moj, da mu nešto pričam, da mu pustim devojku, muziku koju je voleo. I nikada ga više nisam videla. Životne priče. Šta kaže policija koja je izašla na uviđaj? Ovako. Koliko je taksista vozio? Kojom brzinom? To je kasnije. Nigde ne piše ništa. Mislim, piše samo u saobraćajnom veštačenju. Inspektori su samo napisali izveštaj to veče da se desila nesreća na Brankovom mostu. Neki brojevi, oni znaju što znače, kod tog sedmog stuba, između pešaka Vukašina Tomića i vozila Citroen C5. Pa gde su kamere sa Brankovog mosta? Opet nisu radile. Tako je. Kamere tu noć nisu radile. Tu noć nisu radile. Javni tužilac... Pa kod nas u Beogradu često ne rade kamere kad se nešto desi što je životno u pitanju. Tako je, Gorane. I kada se gube mladi životi. A zaprećene kazne su tako male da je to, mislim... Posle tri dana... Saobraćajni veštak veštači auto. Dobro. Auto je odvežen, ne znam tačno adresu, nije, znači krivično delo je izvršeno. Oboren je čovek, pešak. Gde? Saobraćajni veštak piše da je kočioni sistem, napisao je da je kočioni sistem neispravan, da je maglenke nisu radile, svetla mu nisu bila dobra, gde i opisuje auto posle nesreće. Šta mislite, kolika je brzina? Kočioni sistem nije radio. Nije radio, nema tragova kočenja. Kolovoz je bio suv. Vidljivost na Brankovom mostu rasveta je odlična. Pa gde se taksista zaustavio? Kod kuće? Gde, ne razumem. Pazite, ne znam. Ne zaustavio se tu. Tu se zaustavio. Sačekao je policiju. Dobro. Hitnu je pozvalo lice, svedok Aleksa. To je isto, to je drugi taksista, je li tako? To je dečko koje se vozio... U taksiju. Tako je. Taksi spada u javni prevoz, je li tako? Umesto da se kreće trećom žutom trakom sporom ili srednjom, taksista se kreće... On se prvom ovom brzom trakom kreće, a Vukašin je stajao u stup ili šta već i zaustavljao taksi. Nije mesto gde je trebao da stoji, ali je čovek koji je to... Ne ubija auto, ubija vozač, a auto je oružje. Toliko je nasilništa, toliko je bahatosti i toliko je propusta kad se desi tako nešto. Prolazimo kroz pakao. Hoću da kažem da je dečko koji je bio vozio se na zadnjem sedištu, bio je svedok. On je njegov iskaz i iskaz vozača Aleksandra Š. On je demantovao ovo što je rekao. On je rekao da je vozio 50 vozač. Ali, meni je jedan advokat objasnio. Ako vas neko udari brzinom od 50, vi padate, može dođe do gaženja, do potresa mozga, preloma ili šta već. Ako vas udari, ako auto ide brzinom od 50 do valjda 80, odskačete. A ako auto ide preko 80, znači brzina je i 100, možda i više, vi prelećete. Šta se dešava sa Vukašinovim telom u trenutku nesreće? Od udarca ispada tablica
nigde u zapisniku policijskom ne piše gde je, ni dan danas niko ne zna. Odletela. Ne znam, ostala je na Novom Beogradu ili je gde, kod kuće, na Zvezdari. Prije u Savi, mislim. Tako je. Niko, mislim, ja ne razumijem. U reci ja niš... Sava, verovatno, ja tražim odletela. Odgovore, zato sam ovde. Ja, to je toliko propusta. Ja želim da mi neko kaže ono što treba. Ja ne znam šta se desilo. I kako može da bude vozač oslobođen koji je napravio saobraćajni prekršaj i da dozvoli, da institucije dozvole da ti prekršaj zastare, da to je piše... bukvalno iz, ovaj, zastarelo na današnji dan, jer kažu od godine do dve godine. Verujte, u odgovoru Višeg javnog tužilaštva, gde smo se dva puta žalili, prvi put, javni tužilac Dalibor Đ, u trećem osnovnom tužilaštvu u Beogradu, prvi put za zdravlje mog sina pita posle 5 meseci od smrti, a 8 meseci od nesreće. Da li je vama to u redu? Ja pitam njega, da li je moguće da ne naredi obdukciju i da u medicinskom veštačenju stoji da je Aleksandar Š, vozač gol taksija, kriv za teške nanete povrede u trenutku nesreće i kontakta. Imao je preko 16 teških povreda. Dobija aneurizmu, aorte, prelom pubične kosti, prelom butne kosti, prelom oba kolena, prelom cevanice, prelom stopala, prelom grudnog koša, da dolazi do izlivanja krvi. To sa 50 ne može da se uradi. Tako sa 50 je. Brzinom. Tako je. Auto, to sam počela da, ovaj, da pričam pa sam se prebacila, auto liči, znači kao da je, da ne kažem, ne, jednom sam rekla ja, tako na TV-u, stena pala. Nije baš stena, ali veći kamen, znači. Udubljenje tu na levoj strani gde ga je udario. On je, auto na slici, stoji okrenut prema levo, ne prema desno. Znači, on nije bio, ja ne razumem vozač koji vozi i koji brine o životima drugih. On je profesionalni vozač. Očigledno, ni taksista ne može da bude svako. Ja se izvinjavam ako nekog uvredim, ali neću, nemam potrebe da se izvinjavam. Jer auto stoji okrenut na levo, a levom stranom je udario Vukašina. Možda je gledao, možda se dopisivao, svi danas gledamo u telefon. Da, to su sve možda je pretpostavke. Ja se pitam, zašto javni nije, s kojim pravom može to tako da ostavi? Hoću odgovore, nije mi jasno ko može da naredi da predmet ostane tako, toliko nejasnoća. Sa kojim pravom u oktobru, bez ikakvih dokaznih radnji, taj isti javni tužilac donosi odluku da odbacuje krivicu bez ikakvih dokaznih radnji. Ja ne znam zašto, ja ne znam kako da živi, kako da nastavim da živim. Ja se pitam zašto institucije nisu ispitale brzinu. Zašto je profesor Atanacković, saobraćajni veštak, uz dužno poštovanje se pitam, zašto je prepisao iskaz vozača i napisao, stoga uzimam u obzir da je vozio 50. Više tužilaštvo gde smo se žalili, moj advokat je slao žalbu, odgovara prekršaje koje je uradio Aleksandar, to što je naneo povrede, to što je vozio neispravan auto, kočioni sistem nije radio, maglenke. Da, najbitnija stvar. Pneumatici na autu su bili različite vrste i različite marke. Ima slika. Šta to? Zimska guma i istrošenih šara, tako piše. Znači da je hteo ili je možda i prikočio, ali ne može bez šara da ostavi trak. A to nigde nema zapisano da je kočio. Aha. Razumete? Da, da, da. On je I vozio, je čekajte, on je vozio zimski... Neispravan auto. Onda je išao juče. On je juče. Vozio, znači, neispravan auto, neispravne gume. Pa, mislim, stvarno se pitam... Ne, ali je oslobođen. Stvarno se pitam... Dalibor ga je oslobodio, gospodin javni tužioc, i dozvolio da mu zastare sve
svi ti prekršaji. Jer više javno tužilaštvo objašnjava da su zastareli i da neće ništa, ni za to neće odgovarati. Zemljo Srbijo plači. Ja samo tako kažem. Kako gubimo decu, šta se dešava, ne znam. Meni prilazi njegov branilac i kaže, nije vozio brzo, nije hteo, 50 je išao. Tako nešto šapuće. Ja sam bila u šoku, ali kad je trebalo da kaže da je da je van zemlje, tada je malo glasnije rekao. Aleksandar je van zemlje. Ja sam njegov branilac. Što je meni potrebna bila ta informacija? Je li to provokacija roditelja koji je izgubio dete? Šta to znači? Ne možete mu ništa, on je van zemlje. Je li to? On tamo živi i dalje radi. Njegovoj deci ne nedostaje, njegovoj majci i ocu on ne nedostaje. Dok moje dete nestalo je zbog njegove greške. Nema ga više. Mene su izdale institucije, izdala me je država. Mene je sramota što sam živa. Meni je teško da odem na grob svog deteta. Šta da mu kažem? Gde je tu pravda? Što niste mogli da se izborite u stvari za njegovu nezgodu sa obraćenjem? Ja sam mislila da svako radi svoj posao, da je moj posao, da palim sveću, da se molim za pokoj duši, da naučim da nastavim da živim bez njega. To je moj posao, ja sam mislila. I da ostanem normalna za ljude oko sebe, za kolege, na ulici, da ne pravim sen, nešto, da moram da budem jaka, to je moj život, moj krst. Ali ako se desila nesreća, nije Vukašin sam pao, sam se ubio, ne. Životne priče. Stalno je sa mnom, stalno. Verujte, uspomene nosim. Jako mi smeta kad mi neko misli prekine. Jer od ujutru počinje mi dan sa njim. Jer mi je tako počinjao dan kad smo živjeli zajedno. Ako ja ustanem prva i stavim kafu, moj sin lupa u zid, kaže, majka, miriše tvoja kafa, stavi meni ako se ohladi. Onda ode na posao pa kaže, stići ćeš pre mene, nemoj majka da je prospeš. Popiću je. Sad više nema ko da otvori vrata, nema ko da sa kim da pijem kafu. Eto, zbog bahatosti i zbog nasilništva u saobraćaju, zbog nepažnje. Neverovatno koliko smo nedisciplinovani. Jako je važno da bude disciplina u saobraćaju, da se ovakve nesreće ne dešavaju, da više nijedna majka ne nosi ovakvu tugu, jer je prirodno da sin isprati roditelja, a ne obrnuto. Ne dao Bog nikome ovakvu sudbinu. Ponosna sam što je bio baš moj sin, takav kakav je. Hvala mu za sve. Svakog dana živim sa njim u mislima, sve za njega radim. Ne, šta da kažem, kamo sreće da mogu da kažem njemu da beskrajno ga volim. Da je bez njega sve drugačije i da nikada neće biti isto. Jedva čekam da odem kod njega. Ponosna sam na njega mnogo. Ostavio mi je amanet. Šalju mi kolege, njegove kolege, kako je bio divan. Njegovi prijatelji sa Facebooka mi šalju njegove slike ili poruke koje on njima slao. Ja nisam znala koliko sam imala divno dete. Hvala Bogu što sam ga imala na sećanja i ovih 26 godina. Ja vam se zaista zahvaljujem na gostovanju i na snazi koju ste imali da ispričate. Mnogo vam hvala. Hvala vam. Hvala vam. Mnogo. Hvala vam.
životne priče.